Tiro. Vai, dai, desce. Filipe, tu dođi na liniju. Uvijek zabije 13, uvijek zabije 13. Jebote. 13 će biti najbolji strelac. Jebote. Što si vidio? Svjetlo plavi ili tamno plavi? A tamo plavi što ga 2-3 mjesta ima. Da, tamo i ovaj tamo. Šta će ti kupit sokove kad mi imamo friš? Šta molim, u crkvi se molim. Sve mi ja plaćam. Ovo je za Mirandu. A nije bilo ovo... Da, od jabuke. Ne doj! Sada ne doj! Štvicu. Ne, ne. Čekaj, tu su pića. Ima šoka. Ima i šoka daj. Ne! Ne daj! Ne krnjo! Opet je dao broj 13. Možda se zabiju god ovaj napad, ja nisi. Gdje je zgodaj? Gdje je zgodaj? Ovo je dva broja. Nema njegovog broja. Briša, ste popijete. Popijete, gledajte. Ete boli, gledajte.
Da. Kurate, pa djeci, ja. Ma da, pa imam super razgovor sa djecom. Pa normalno, pa da je moj. Pa da, pa je. Sve su po našem djecu. Aj ti pa to će igrati. Aj da, u grobu. A mogu li te trčati da što brzino? To nije bilo uopće rečeno. Da, iz dve pauze. Ajde trčati. Jednu pauzu je zbog. Opa, brezo! Bravo! Gdje šta je, ovo je biješ. Kroz gujsu. Još gutaj. Sašvi će oći tati dizi, a drugi samo tako. I sve drugo. Sad ćeš se dići nebesom, ali ne. Ti se digao, ovaj... Ajoj. Dobro. Ajoj, šta je ajoj? Ajoj. Ne možeš jebati. Opa. Nije ti ja djete alergično? Ajoj! Šta bi ja? Ajoj! A dobro što napišemo drugo. Evo, kaj. Daj, bježi Filipe! A dobro vam je, daj. Mirinada. Mirinda. Marisol. Priča si, a dobro. Malo se kiče. Još ne. Ajde te lupim u koljeno pa će ti bolje se preusmjeriti u nogu. A jebe, u čemu da te, da tato lupim? A jebo te, ajoj. Ajde ti je, ja vam prijelim. Kada je neko došao doma kod sebe prišao? Je li to raj tvoj tam? Može, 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 soli vode. E, oni su popili cijeli onaj paradajz. E, kako je dobar, stvarno je. Jesla paradajz, da li paprika, smeta, oni ga popili. Pa kad su bili žedni. Pa šta kad si nas napila više? Bili su žedni. E, ali te problem to ovaj. Ovo, da su dobri. Pa šali ženu ne kuva, Bože mi. Aj, zadnji pisa, postavila pa tako... Pa nemoj sračka, paradajz nema šta u paradajzu, to je samo sol kad kuvaš i miješaš ga, nemaš tu šta za njega. Ona samo miješa. Ne, gradsko neko sol. Sol? Ja sam gledala. Pa zna ti je tako sladak, a? Gledali one na internetu kad su oni jajca. Da, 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 Isusa tu kako je mazdu. Ajde, Pero, vuci sad dole. Odi, Pero. Ajde, Viktor. Evo, drži. Pa ne kri! Pokri! Dobro, ti zapravo dobro. Ovi moraju izgubiti ili izgubiti. Ajde, gledaj se, nogome. Ko balerine? Ja ne znam što će ići. Bravo. Ne znam,
bilo? Najviše bodova. Bježi gore kod zadnje. Ajde, štugara, Filip.
pitaj u glavu, šta ga ne pušta da tako uđe. Loši, idi gore. Trka! Oni pobjede ovi svjetli, ti su slabi. Ne, nek izgubi, jer su na trećem mjestu. Ići, neću mi na trećem mjestu, nek izgubi. Se vi ne možete podruge jesu. Ajde, Lovro, ajde. Biraj, ne ćeš pogriješiti. Pa na igralištu. Ti je ne rekla smo sad jeli da boliš u stvari. Evo pa smo jeli. Ovo je zelinka da se sviđa. Ja sam bok, ali... Sada rekla joj. Ovo je... Ovo je dakle, rekao da se ja iće broj najbolji. A on kaže, ovo kaže, ona kaže, moli? Nisam vidio nikada paliti. Aha. Što? Palite me, usta moja kad neće. Ajde, Ante! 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 Ajmo živit, ajmo. Evo ovaj mali kamer, evo. To je tvoj, a? To je tvoj, a? To. Glavu mali gurni. Kako je u toku? To kad ti ne intensivno unutra, ne puni. Možemo delati na kresu, da si ja. Brži si, ajde! Ovaj mom je tri puta skoro ugradio na bio auto. Ugubio sam. Filipe, Kičo, Kičo! Kiki! A ti nisi. A normalno kad te Brica nije htio ispostaviti. Spitala da li ovdje prizna. A lijepo si ti rekao. A daj za šta radiš? Ajde, zamisli kako to. Šta znači na tvoje pivo, na moj sok? Ajde. Da ruku odrišem. To više nemaš. To više nemaš ovaj... Taj miris više nemaš. E, Brice moje. Koliko ti je godina? Ne, nemoj. Pa je. Da, pa nema. Imaj drugu, imaj drugu. Vidiš, djeta ti je bolila glava. Onda se digo da mu donese tabletu. Sok sam mu doneo, vodu sam mu doneo, ideš Filip, trka! Pivo sam mu dao. Nisi mu te, nek sam mu ja kupila da vidiš. Uđi u gol! Ja, nije ovo, važno, plazačka. Još mi je paradajz popio. Sve tamo. 15 litara, 300 kuna, to puno. On se pribilježio. Paradajz je sve. Ja baš ovaj dođu što šepa, koji sam kada se htio da molim da mi patiti da mi stoji. Kad
smo mi sunca zva. Ne, moj. Sve kad mu uzme mobita, to mu svi kuće cenu. Evo ga. Thank you.
Idi, idi se praja. Odi glavi pola. Opala. Ode on. Braco, ajde, može neko tu baci. Ajde, baci tu patiku dublje u teren, molim te. A ovaj tu Čiko plaće za njom. Evo, sam tu baci, hvala ti, prijatelj. Hvala, prijatelj, imaš pica. E, imaš picu, pivo i cigare. Što mi bolo, da? Idi, tvrtko. Što mi tu baci? Što mi tu baci? Jedini u slačeri ko smije pušiti. Pero, ode. Ode Pero i jebi ga, ne ide. Pero šutite. To imaš uvijek u svakom pere. I najviše se spominje ime, Pero. Ništa, sve isto. Evo sad Šuber. Gleda ču, meča, ka, ka, če. Učešće. Nemo čete šu. Uči si! Lasička, kako će se sad vidjeti do žilja? Prešiše god zupnjenu. Ko je tamo ljuče rano? Sada ti zbira. Aj, spakala, ti znaš ti kako se to skače? Pa si tipa zrak hvatala. Pa ja sam ju držao za dobro. Mico, pa šta ne radila? Ti si ugurnio. Ja sam gledao ko gledao i sam on. Evo ga. Bravo! A zašto meni dali plahtu, a njoj tako? Zavis je ko radi u bolnici, ja? Tebe dobro da nisi omotan. Te meni ovako je to mi se. Brito su omotali u ubrusi, oni mali. Ti to pivo i žuški. A gdje mi pati? Brito pa se tu dopila. Svaka čas, svaka te dala. To nema ni sa mnom. Ivano, s kojim se kuće došli? Ivano! Korijano! Stijepo te pamet, smiješno. A šta je s tvojim? E, zbio si još ušao to dana. Zbio si još ušao stavio. I trebuku imao. Znam, jesu, pa šišao te, znam. Znam da treba poslati do neće se ušao. Uzo novice. Uvalio ti, pogledaj, tebi se ovo treba uvalio. Da ću ti kamer, ako je stiko to za... Pa ja mislim da je metio to na kuskus krasno, hvala lijepo. Ja mislim da se to dao metio u firmu, no? Je li račun isto fiskalni? Nije, nije, nije. Stavio je, da, bit ćeš ti ne za to sto. Baš si žeka ili gdje popis? Ali, ne. Evo, ima tu gospođa. Marinada, Miranda, Mirinda, kako je? Marijeta. Marisol. Sve imamo. Evo. Pa, gle. Čekaj, kad sam jela? Pa, evo. Ona samo ponekad koristi neće. Kao se brani. Ajde, izbira, izbira, izbira. Ja bih ja, izbira. Ma, evo. Filipe, riješi gore. Kupila. Evo, nemaj, gdje moj pit za nju, gdje moj dobiti herpes. Herpes sad je pljurila, vidla se. Nema, nemaj pit za nju. Prusi. Koliko je tu uopće rezultat? Ma nema, bitno da mi pričamo, ajde pusti. Ošto mi ti ne zanimljamo. Mislim da je četiri cijel. Mislim da je više. Dobro, svi smo pa sedem. Da. Thank you.
oni tamo stvari prave navukom, da imaš paprika sa tijelom. Ko će ti biti naš kakav paprika? Ma, neće, da. I to se već mesa raskuvala, to ti... To je pire, a ne paprika čije. Da, pa on je glavni. Ja, ko je glavni? Ma, svi. Problem. Koliko dođe nešto baci? Ja sam idem reći vas pa svoj. Samo mesto. Ma to moj sin sam tako. Njemu se tako najdraže. Ma nije ga ni pitao. Ejo, pa ti ti malo prekrešno pada. Pa daj, evo ga. Pa juče sam pravo u glede. Majke mi. Dok što je stok. Znaću ga kad budem kupuski sada da malo gore na ga mandataca. I ovo je to. Ili pa da daj da bude sladio. Da, da, da. Ali bez onih mojih kada sam nikada radio. Osim što to će. Gledaj, Davor, on sad kupite, gledaj opet. E, a gledaj naše galavanje, gledaj kako sve lijepo u obuku za plažu, gledaj kako je to. Joj, koga je sliko na mogu, jeba, tko je učin u radu sliku? A, joj, žuđi. Koji, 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 koliko je sad rezultat? 5-4. Za tamne. Da, da, za tamne. Za tamne, plan, plan, plan. Da, da, da. Ne za vas je to, ovo. Sve da, gol 13. Kako bi drugi? Za 13. Oblaš, oblaš. Prošlo. Znam, pa on skroz to hoće. Ja ne znam kakav ste vi to mama, da vi dopustite svome sinu da on tam bude. Ali nek vi, a da sam ja